prenađe to su turbine. Popričati o umetnosti zato što mi se danas desila jedna od najapsurdnijih situacija. Aha. Dok sam se spremao za posao, često pustim muziku na telefonu i ostajem. I ovaj put nisam kucao, nego sam stisnuo da ide nešto i sad je to promenulo dve, tri pesme i ja čujem jako mi je poznata melodija. Aha. I shvatim nakon 5-6 sekundi da je u pitanju pesma Nad Kraljevom Živa vatra seva. I bilo mi je onako zanimljivo otkud ta pesma. Dobro. Međutim, nakon 15 sekundi shvatim da nije ta pesma, nego je pesma od Marka Perkovića Thompsona, Ankice Kninska kraljici, gde je on doslovno uzeo četničku pesmu, pa je od nje napravio ekstremnu hrvatsku pesmu koja je korišćena u ratu. I onda mi je bilo smešno, zvao sam prijatelja koji je Hrvat, rekao, nećeš verovati šta mi se desilo, ali rekao, koliko mi je to banalno da postoji čak i takav vid podražavanja gde se uzme nešto što je toliko nespojivo, kako i onda u situacijama koje tek nisu suprotstavljene. To se zove, ja mislim da malo više značaja tome daješ, to se zove neznanje, on nema pojma da je to bila četnička pesma. To je vrlo jednostavno, nema pojma. Nema pojma, ali on je, znači, život je stao u godini kad su oni rodili kraj priče. Znači, ništa ne postoji pre toga i ništa ne postoji posle. I možda radi šta hoćeš. Čuo negde i upotrebi. Znači, to je to. Nije on to mislio. Apsolutno mogu potpišiti. Gde je po vama uopšte granica između plagiranja, podražavanja i inspiracije od strane nekog dela? Vidi, to je u muzici vrlo jasno i precizno rečeno. Tri akorda. Osam taktova i to je to. Mada imamo i puno inspiracija, znači, je li normalno da je, ne znam, Mozart bio inspirisan Bachom, da je ovaj inspirisan, ali uvek krene 3-4 takta i onda ga razvije u nešto svoje. E onda se desilo, ja sam to govorila, znaš, kad ti ukradeš jednoga, to je onda krađa, plagijat. A kad ukradeš 10 njih, to je onda postmoderna. I nažalost, ti novi izrazi gde su omogućili da svako može svakog da krade i da to više ne postoji izraz kao krađa, nego omaž ili ti citat, pojavila se sada novi izraz, citatnost, sad ti citiraš nekoga, to je opet po meni isključivo izraz sopstvene nemoći, neoriginalnosti, proseka, bede i jada, a ne umetnosti, i da se ti kriješ iza citata, da pokažeš koliko si uman, koliko si načitan, a u stvari si potpuno nekreativan i potpuno sterilan u umetničkom smislu. Naravno, to niko ne sme da kaže, to je zabranjeno i tako dalje. Ja znam slučaj.